si došao još jedan brutalan skin za Corneliusa koji ćemo naravno kupit. Vi zaštitite brzo like, ne samo to, nego došao još koji ofer, a doćete uskoro vidjeti, tako da brzo lajkujte ovaj video i zaštitite subscribe. I naravno koristite kod MarkoGC i aktivirajte se u Viber grupi da ne bi počeo vikat, ono razumiješ, malo ste mi zapustili, tako da se aktivirajte, okej. Evo nas u samom Brawl Starsu i da, prvo što ćemo napraviti jeste da ćemo Luku, znači Luku ćemo dodati na onom Supercell ID-u da bi mu mogli poslati Brawl Pass, tako da sutra u ovo vrijeme ćemo Luki poslati, samo da nađemo dio Luka, evo ga Luka. Dodao sam ga, nadam se da će me prihvatiti. Luka je i online prihvatio me, vidite i sami da je tu Luka. Čekajte da vidite profil Dodosa. Dodo ga je Casey, to je njegov tak. Uglavnom, dodao sam ga, sad sam mu poslao Supercell ID. Ja ću imat Brawl Pass, prebacit ću ga. Budete vidjeli, sve će Casey to pripremiti kada bude sutra izašao novi video. Ali uglavnom, ima jedna isto fora. Na ovom videu pišite svoj ID jer ću nekom od vas podijeliti Brawl Pass Plus. Tako da. Ali nemojte se, slušaj, još je ostalo 4 Brawl Passa koje ću, želim podijeliti vama. Da li da požurite? Uglavnom, imamo u shopu brutalan skin i bližimo se tih, prije svega bližimo se 50k, ako želite da što prije ispušem to, pišite to dolje u komentaru, možda za vikend neki live, pa ćemo pušati trofeje i igrat ću možda sa vama, s nekim od vas. Uglavnom, u shopu imamo još ove coinse koje naravno još uvijek nisam ništa pošnito, ali ostavit ću čisto za nekih 5-6 dana budemo to otvorili. Imamo brutalan ofer od 6600 power-upova, power-pointsa, ne znam da li to uzmem, premišlja si, ali vjerovatno ću uzeti. Prvo ćemo uzeti ovaj skin za Corneliusa, pogledajte kako dobro izgleda, realno ovaj skin za Corneliusa, kako brutalno izgleda, znači brutalno kako izgleda, mi se baš sviđa, i dobijete ovu ikonicu, dobijete pin i sve to, uzet ćemo ga, igrat ćemo solo game-ove, možda ćemo i ranked igrati, možda koji star drop otvorimo, stvarno nisam igrao rankede, znači uopće ih ne igram od videa, i aj uzet ćemo ovo, 300 game-ova, sunce ti nije mi dobro, ok, 300 game-ova, ali imamo sad 20.000 power-upova, zašto sam to uzo? Zato što će mi to biti dovoljno, više neću ništa kupovat nikakve ofere koji mi daju power-upove, jer mi treba, čekaj, evo ga vidite, imam tu power-up, power-pointse, ali uglavnom, kada dođete recimo i gledate moje brawlere, moći ćete vidjeti da još nekoliko brawlera Casey treba, čekaj stani, još nekoliko brawlera trebamo, ne less trophy, nego po power levelu, znači još nam je ostalo, sad ćete vidjeti nekoliko brawlera koje mora maksat, 1, 2, 3, 6, 9, 12, 15 brawlera još trebamo maksat, tako da, s time da mi je Sam na 0 trofeja, sa 0 svega, uglavnom, ne znam, on će vjerovatno tako i ostati, uglavnom, svi me hejtate, svi mi pišete kad se, što sa Samom, e pa ne želim, okej, ne želim, nemoj da vićem, mogo bi, ne znam kog bi sad brawlera mogo maksati, realno, koji brawler bi mogo bi Karla, realno, mogo bi Karla maksati, evo puknut Karlu, evo potrošit malo gemove, idemo mu dati damage i stavit ćemo mu shield, zašto Casey to može. Ok, njega smo uzeli, podit ćemo PM, znači PM idemo maksat. A PM ima onaj svoj, čekaj samo da vidim prvo, increase the healing PMs, ok, znači to ćemo isto kupiti. Tako da bude, ne znam zakaj sam, regen health je dobra stvar, more efficiency kao recover health 50%, ne znam da li to vrijedi i da li to funkcionira kada je pod taverom da se brže heala, ako da, onda super. Tako da Casey, sam to uzo, pogledajte imam i ovu Queen, znači Queen je isto brutalna, mada mi je draža ova, ali aj nek ostane Queen da kad budem igrao. I sad ne znam koji sljedeći brawler bi mogao biti, koji bi mogao past, a da ga maksao, možda bi mogli Otisa pošto mi je na nula, njega ćemo isto dizati, Bowny, imamo Rta, ne znam, aj Otisa ćemo maksat. Znači Otisa smo maksali full, nećemo imati ni za star power, uglavnom tak neko ostane, pa kad budu došli novi coinsi, vidite zašto sam kupio 6600, već smo na 14000, uglavnom, ostalo nam je još manje od, koliko je ovo, 3, 6, 9, 12 brawlera nam je ostalo za maksati, joj, ne vjerujem da će imati uskoro max full account,
Osim što će imati sve na akauntu, imat će skoro i sve skinove jer se bližimo tome, tako da, ne znam, lajkajte ovaj video ako želite da ovo dalje radim. I pišite mi da li biste voljeli vidjeti neki video kako igram na, kako napravim novi akaunt, ali potpunosti besplatno, gdje ne smijem ništa kupovat i full besplatno. Osim možda Brawl Passa, ali to je još pitanje, znači to je još pitanje. Uglavnom, pišite mi to dolje u komentaru. Ili da bude, u biti zapravo bez Brawl Passa treba biti full free to play, da vidimo koliko će nam dugo trebati da maksamo taj account. To bi baš volio vidjeti, jer realno gledam koliko ja igram Brawl Stars, nisam stalno kupovao, da se razumijemo. Čisto da znate da Casey nije stalno kupovao, tako da, uglavnom, nećemo puno duljiti, idemo uzeti Cordeliusa. Imamo sad ovaj skin, ovaj realan skin za Cordeliusa je najbrutalniji ikad. I došao nam je ovaj Trophy Escape mapa koju ćemo naravno igrati i bit će jako cool ovo, zato što obožavam ovu mapu. Naravno Casey neće igrati sa satom, uvijek skinem sat, zoveš, uvijek skinem sat kad idem igrati, mada će me ovdje dočekati neke Shelly, ali ovdje s Cordeliusom si actually dobar, imamo dosta mastera. Ok, ovaj mi je napravio veliko... Kad se, kako nisi očekivao to, znači da će likti napred, ali totalno ne bi to... Još sam na 700 trofeja, ja uopće nisam iskužio s Cordeliusom, ali ova mapa za Cordeliusa je stvorena. Cordeliusa, vidio sam da se Bull igra na toj mapi, znači, povijesno, koliko dobro, ok, imamo Leon, Leon isto dobar. Leon isto dobar. Evo, i kužiš ti ja, ja sam sad čovjek ušao, sad šta je to ovdje? Idem power up uđen. Želim biti jak, ali moraš se paziti sredine. Sad više ne mogu u buš ući. Kako me iznervirao lik sad, znači došao bi mu kući, znači ja se tako isfokusirao, on meni dođe iz buša. Iz buša mi dođeš, jel moguće to? Jel moguće da mi došao iz buša? E, morali bi igrati i na rankedu ovog Cordeliusa, joj, kako je dobar skin. Bože mi se čuli kako je dobar. Pišite mi dolje u komentaru da li ste vi kupili ovaj skin i ako jeste, nadam se da ste koristili kod Marku kod sada, ne bih Casey morao vikat. Imamo Cordeliusa lijevo, mogli bi napast ovog Cordeliusa. Ok, ovaj lik je bolji od mene, Cordelius, iskreno. Je mogućo! Znači ovi, pa ja ne moram vjerovati, pa ja... Ja moram, evo još jedan game ću odigrati i ovaj game ću baš jako pazit šta radim, ali ba... Opet ću nešto zesnut, znam. Okej. Dobro, dobro. Samo vi meni kažete. Ja ću nešto sad pojesti iz frižera, ozbiljno hoću. E sad hoću. Okej, imamo... Jedan Cordelius, okej, samo jedan Cordelius, dobro. Okej, samo tražimo Colt, nam je tu. Imamo Mandy. To će Melody. Ljudi, je moguće da Melody toliko mi napravila damage-a? Dobre, ošli smo na 750, to je znači vrijeme, odma za... Za što? Imamo Bridge to Far, brutalna mapa na heistu za pušanje trofeja. Nadam se će biti za vikend, okej, igramo Hot Zone ovaj. Mogli bi možda igrati, a mislim Cordelius je tu realno... Da li da igram, igrat ću Angela, ću igrati, I don't care, doslovno mi se snajpaju ljudi. Snajpaju mi se ljudi. Okej, igramo protiv Jesse, Ems i Colta. Pa dobro, ja sam tu u prednosti, okej, realno. Ajmo sad, Casey. Ovaj lik nam je AFK, pa to mi nije dobro, ovdje neko će i doći. Bum, jedan snajpić. Okej, nema veze, čekaj. A taj lik. Okej, lik, ne mene gađat. Ne mene. Okej, ne mene. Ona je umrla. Okej, i on je umro, čekaj, vrati se u sredinu Casey. Ona je umrla. Casey, bravo. Okej, ovaj, ovog sam snajpao. I, dečki, imate sad sredinu.
Okej, pogodio sam je s poizenom, to je bilo bitno, nije bitno koliko damage-a da napravim, ali... Evo ovdje ću probati, možda ga snajpam. Čekaj, Coltu moram pokazati neke stvari, nju moram ubiti. Colta, Colt, Colt, dođi vamo, imam za tebe, pa razumeš me, imam svašta nešto. Čekaj. Ovo je... Ne, nisam skočio, sad sam ja njima dao, nisam trebao ovo napraviti, realno mogli smo ovo, ovo je moglo već biti gotovo. Ali ne, Casey mora biti frajer, razumiješ, ja moram biti! Pokaži ko je gazda. Okej. Okej, i ova će dobit sad po tambori. Opa, ko je to umro? Colt, bum, snipe, i ja tu ostanem i sad... Čekam, i ovo ti je gotov, ovo ti je gotov game, kužiš. GG, Casey! Pravo, nek se ti njih posnajpo malo, okej. 7-1, jednom sam umro. Lagano, kaj sam ja to blizu smo Silvera, ljudi, što znači da ćemo otvoriti nešte ni vjerova... Da pričam, nije mi dobro. Uglavnom, blizu Silvera smo, znači da nas čeka jedan epic star drop, što svi želimo otvoriti, realno. Nadamo se nekom skinu. Ova mapa, Hot Zone, mogu bi igrati Cordeliusa, realno nije loš Cordelius. Vidit ćemo šta će pikat ovi moji, ali sa Rikom, Rikom bi ovdje mogao dominirati. Nećemo se lagat, nisam gledao ni modifier ni ništa. Znači samo sam piko i rekao sam, ja to trebam, ja sa tim trebam igrati, okej? Okay? Sa Rikom. I to igram sa Kokoš Rikom, čuti, pusti me. Znači Kokoš Riko puca, niti dobro. Trebao sam ići desno, ali su ovi išli, tako da... Ne znam kaj da radim. Ovaj lik me poku... On je meni htio ubit. Je moguće ovo. E sad ovaj kad dobi... Zašto on mene pokušava ubit? Ljudi! Oj, šta radi ovaj Casey? Kakav si ti doktor Casey? Okej. Ovdje. Te da skupim super. Okej. Super. On će me, želi me pula. Mama, želi me pulat. Čekaj, čekaj, čekaj. Okej, ubio sam njega. Ubit ću ga. Gle, ja sam to sve izorganizirao, profesionalno. Opa, evo ga, glavo. Znači, nema veze, umro sam jednom, ali koga briga, realno sam iskerio. Ja sam sam igrao na svojoj strani, ja sam dobro kaverao svoju stranu. 5-1, lagano, 5 kilićića. Boost, 125, boom. Doktor KC, čekaj ovako. Znači stani, ako već igram sa Rikom, ako dobijem Rikoa, da ne igram stalno s ovim skinom. Realno gledano taj skin za Rikoa mi je onak... Skin ćemo promijeniti, nije loš, ali realno pored ovog skina... I ovaj mi je jedan dražih, tako da ne bi se slučajno desilo. Daj Cordeliusa čovječe da ga gledam ovako, pa nisam ga džabe kupio, čekaj! Gdje je Cordelius? Molim te daj mi pokaži... Evo ga. E, da se ne plaćem. Sunce ti tvoje. Okej, igram u Brawl Ball. I sad možeš da bi mogli Cordeliusa zaigrati, ali... Vidit ćemo što će pikat ovi moji. Jao, morat ćemo nešto pikat da carryujemo. Melody bi mogao zapikat. Naš. Uzet ćemo Melody. Zašto Melody imamo? Okej, i sad Leon, da li će pikat Leon? Leon neće ništa pikat, Leon je u problemu, Leon ne zna sad da mi pikat, pikat će nešto bez veze. Dobro, Grifa je piko, to ne znači da je nešto dobro, ali dobro, još igraju ovi... Igramo protiv Melody, dobro. Okej. Ali se zove Mihael, ja mislim. Ne. Jo, kaj radiš, Casey, zašto ne dođaš, nego to radiš? Okej, ako ih Edgar ubije, primili smo gol. Ne, da sam pogodio, mogu sam izdešat, puknut loptu naprijed. Izdešat, ne, nemojte da da pukne loptu, pa jeste normalni, okej. Znači sad nam je zadatak da samo trebamo... Okej, trebamo napraviti ove.
Nice. Ok, imamo sad ovo. Ne, znaš, nisam puknuo. Ja ne znam šta sam ljudi radio, šta sam ja htio. Treba sam se dešat, daj kad se ozbilji se. Ti to, ne želiš pobediti, ok? Šalim se. Ok, ovo je baš zabavno, realno igrat Melody s ovakvim igračima. Ok, dobili smo ovo. E sad, oni će ubit njega. Hoće. Dečki, ja sam zezno. Ja sam dodao loptu u ovom ligu. Točnije, dole sam dodao i napravili smo problem. Ok, nema veze, imamo ih. Ok, dodaj loptu, čoveče. Bravo KC, ja mislim da sam super sad na farmu, ova je wasteala ili nije. Opa, šta je to bilo, a? Ko je bolja Melody? Ja ne, ja, aj sad u grafičku, aj sad u tablet, a? Aj, moguće. Ja sam sad skoro u sealer. Kupio skin za Corteliusa, ne igram ga, jel mogu? A moguće ova mapa, morat ćemo igrati opet Melody, zato što će oni igrati Melody, 100% neće, neko će igrati, mi to ne smemo dopustiti, vidi ovo, frer, čekaj, možda da Angela zaigramo, a? Ne znam da li da Angela, nemoj mi Edgara suđestati, došli ti bom doma, ne budi dobro, daj Angela da ih snajpujem, daj Angela da ih snajpujem, okej, okay? Da ovu Melody, ali ako će biti Melody, neće biti Melody, okej. Okay. Znači nema i ništa mobilno jako, tako da će Casey ovo, a dobro ću to ja odigrat, okej? Okay? Tu ti nemoj da vićem. Samo da Piper pogodim. Okej, okay, Casey, moraš neke pogodit. Ova je dobila po tambori. Dečki, hvala za gol. Znači, hvala za free loptu, dobro. Ok, mislim da ovaj kolka trebamo, opa. Ok, nek si mene pokušao snajpat. Ok. Ok, dečki. Ovo je sam ga snajpao. Bum u čošak, kako sam stao i gledao me, hoće li puknut, neće li puknut, jer sam ja rekao, evo ga silver 1, a više nisam bronca, e pa već, vidite, nisam džaba bio prošle sezone, master. E, moram taj video izbacit, znači taj video će biti uskoro, znači uskoro će taj video. E, gle, kužiš, ja sad trebam još jednu pobjedu napravit, znači ovo bi trebao biti za one daily. Ok, a ovo je epic, ok, za ranked up, ajmo, molim te, znači, bože, daj mi samo skin, ili mi daj coinse. Skin ili coinse, idemo, 3-4, kaj je sad? Neću lagat, bilo je divno, divno, divno. Moramo još jedan escape mod odigrati, realno, da izdominiram s ovim skinom, da vidimo malo. Realno, animacije ovog skina su pre dobro. E, baš mu paše, baš su lijepo napravili skin, znači nećemo se lagat. Stvarno jako dobro i čak i nije toliko skupo, realno, za Corteliusa. Pogledajte kakvi su basici, pre dobro. Kako je mene mogao pucati, ljudi, jel moguće ovo? Znači čekajte, stanite, daj mi objasniti, kak je taj frajer me... A, pa samo dva gubim. Kak je on mene mogao pucati ako sam ja njega disablo? Ako se ja njega ti sebilo, on je prvo počeo pucati i još je ono trajala animacija, pa to je nevjerovatno. To je... ni humano, okej? Okay? Znači moram ući u buš, samo ne znam ko mi je ovdje gore u bušu. To je kolet. Znači idem na kolet. Ne znam kaj je ovo bilo, sad neki slow sam dobio. Nebitno. Tu je Fengić. Ljudi, kako me oni ubijaju tako list, znači nije mi dobro, eeej, stanite malo. Kaj se dešava ovdje? Znači ja uđem i izađem, a prije moj problem jedan, vjerujem da je dosta vaš nekih ljudi problem, da budete previše agresivni, previše
Ja bi to nazvao greedy, pohlepni, kako god hoćete. Želite što prije da se završi meč i onda jurite i radite gluposti koje ne bi trebali raditi, ok? E sad, kako bismo to popravili? Moramo malo biti chill. Idemo ovdje. Imamo ovo kli... nice, ovaj mi je pomogao. Daj još taj jedan. Daj taj pavet ju. Okej. Okay. Aj, dečko misli da će pobjeći od Casey-a. Nemoj to raditi. No! No! Treba sam nekog drugog upušiti. What the hell? Šta je ovo? Šta se dešava? Ovaj mod je toliko zabavan jer ne gubite uopće puno trofeja. Znači ništa što bi trebalo vas, ono, sad da odustanete od igranja. Jer, onak, gubite dva trofeja. Inače, da sam ušao solo showdown, izgubio bi 7-8, nevjerovatno. Gdje imamo Melody ovdje. Ajoj. Pa, želim je uzeti ovaj trofej. Realno želim. Jer želim i ovog uzeti. Ona mi je uzela basic-e. Zapravo PM, ako zna... Kako bi ja sad ovdje mogao dobiti game? Jer ljudi, realno baš onak... Ovi koda se ne skidaju s ovog trophy escape moda. Znači ovi znaju. Znači uzeli su PM. Viš PM bi mogao igrati. A ne, nije dobra, realno. To je samo zato što je sad, razumiješ me, potrefilo mu se. Posrećilo mu se, kak bi se reklo. Sad... Ajoj, Annie glupova. Ok, imamo Bula. Tu nema veze. Čuj, friend me može ubiti. Čuj, friend me može ubiti. On se zbago, ljudi, što je ovo? E, ja moram odigrat neki Brawl Ball, pa ja, vidite da ja nisam, ne znam, ko god da je mapa Beach Ball, ja mislim da je, nebitno je, ovo, nije bitno da li je dobar. Ali realno, ja sam sa 3v3 doktor. Znači, ja sam sa 3v3, a ne kako ja igram one solo, nisam ja to, ja za 3v3. Timski igramo polako, znamo da možemo i da se tučem cijelo vrijeme, a ne ja sad tu neke glumim. Kako je dobro ovo. Kako je skin dobar, ovdje se puno bolje vidi skin. Dobro, ubila me, nema veze. Mortis je pokušao nešto napraviti, ali dosta loših Mortisa vidim ja. Ne moš ti protiv AC-a, znači, okej. Dobro, daj ubi! Ne, dodaj! To. Idemo dalje. Oooo, ko je to zabio vama gol? Koli je to zabio sko... E, pa realno, gledano prejak sam, okej? Okay? Sad čekamo da se oni zalete na nas. Okej, okay, Casey, još malo pa imamo... ja sam tu malo zeznuo. Ja, ovi su se porokali, ne znam kaj se dešava. Čekaj, vidi ovo. E sad, ovo je sad malo delikatna situacija, mogla bi nas... dobro sam ju snajpao. Bro. Malo sam ja super bacio, razumijete me, nemojte ga auto aimat. Znači, to nije dobro, to nije zdravo. Sad imam hypercharge, e sad bi njih mogao... Razumiješ me, gledaj sad ovo. Šta je bilo? Opa. Ne, nisam stigu gadgetat. E, sad ovdje Mortis neće stići napraviti ono što je htio. Da, znao sam da će ovo failat. Sve mi je bilo jasno kad sam vidio šta radi. Okej. Okay. A daj ovaj... Kako Max to radi damage-a? Dobro. Ne, trebao sam se portati Max. Ne, primit ćemo gol. Okej. Okay. Koga ćemo port... Ne znam koga da portam. Probat ćemo. Nisam nikog. Ne veze. Nije ništa pravila. Što radi Mortis? Klasik Mortis igrači!
Jo, pa skoro nas lik. Lik nas skoro. Prodo nas je skoro. Gdje? Da vidim koga ćemo portat. Da vidim koga ćemo portat. Nećemo nikog. Pa smo ubili ovog. Kaj je ovo? Šta je ovo bilo? Pa ovdje ne znaš ko pije, ko plaća. Nisam neki Cordelius igrač. Nisam ga igrao 100 godina, razumiješ me. Ali koga briga, realno imam najveći skin u igrici. Kako dobro izgleda, ja sam presretan. Realno, ako ste vi kupili ovaj skin, pišite mi dolje u komentaru. Naravno, nemojte zaboraviti koristiti kod MarkoKC. Subscribite se na Markića. I samo jedna stvar. Markić nije jedini kanal koji KC ima. Imam i MarkoKC kanal, tako da... Ko se slučajno tam nije subscribe-o, nek si tam subscribe-o, okej? I ako niste pogledali ovaj brutalan video, taj video je na MarkoKC kanalu, tako da ga pogledaj!